Koliko ti je kita i koje ti je veće jaje? Što se tiče same kite, ja imam pesmu u svojoj kiti. Imam pesmu u svojoj kiti, punk pesmu. Zato sam im pitao. I ljudi koji su komponovali tu pesmu kažu da mi je navodno veliki. Ja ne mogu jer je malo seljački, ono sad, znaš, ono, vatno, poreće, ali je veliki. Ali to jeste veliki kompleks, kako se zove muškaraca, to je sve više najbitniji kompleks veličina kite. Ali ja moram da ustanem u odbranu, samu odbranu ideje značaja veličine, jer mnogi... Može uvek naučiti da ližiš pičku ili da ureš ovo. Ne, upravo suprotno. Smatram da cijela ona priča politički korektna koja nam se servira, da veličina nije bitna, je prevara. Da, veličina je i tekako bitna i nekako bitno je ono. Znaš, ne može niko da kaže da nije bitno. I kogod vam kaže od ovih seksologa, stručnjaka, kao nebitno je to, žene, to ne zanima, nije, bitno je. Veličina je bitna. Koliko se ja skontao, najbitnije je da imaš nešto između proseče i velike kite. Da, bravo. Ne mora da bude velika, onda boli. Ne mora da bude prevelika, ali bitno je da ne bude ispod prosečna. Jer ako je baš mala, to je katastrofa. Onda bude. Tako da veličina je bitna i ne treba se lažemo. A jaje? Mislim da je isto. Nisam nikad gledao. Mislim da mi merio, ali mislim da je isto. Okej. Evo, drugo pitanje za Petrena, pošto je bilo moje pitanje. Šta papa nosi na glavi? Ovo je pitalo 20. Pa zna se, kurac. Kurac, okej, da.